Gledamo kako je izgledao protekla nedelja kroz listu predloga. Slušali smo cele protekle nedelje, pa smo to pominjali večeras o tome kakva je slika poslata u svet, kako se ponela opozicija, ko se obrukao i ko je koga obrukao, ali ja mislim da je predlog broj 1 ipak najtužnija slika koju smo mogli da vidimo predlog broj 1. Saglasno članu 90. stav 1. Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da sam pozvao da današnjoj sednici prisustvuju predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, direktor kancelarije, kako izgleda u nastavku ovaj istorijski dan, dakle četvrtak, 2. februar. Ako vas mrzi da mislite svojom glavom, možete da se poslužite glavom Ane Brnabić. Ona ga je opisala ovako. Prvog dana ih je ubio argumentima i politički razmontirao. I uprkos tome smogao snage da im se očinski obrati i pita ih šta tu rade. Pa evo, sad gledamo, dakle, ubistvo argumentima, političko razmontiravanje i ono što mi je najlepše, ovo očinsko obraćanje predlog broj 2. Vi ste Kosovo dali, mi branimo Kosovo takvi kao što ste vi. Vi ste Kosovo dali, a mi ga vraćamo i dajemo ga našem narodu i našoj državi. Sram vas bilo, lažovi jedni. Samo molim narod da čuje ove krike. A ovde vam je, dragi građani, videli ste da im je najveći aplauz bio kada su rekli Vojislav Koštunica. Evo je odluka. 7.12.2001. Albin Zajma Kurti oslobađa se dalje krivičnog gonjenja. To su junaci. Jel o izdaji pričate? Vi pričate nekomu izdaji, sram vas bilo. A ovo je lista od 1800 njih koje su pustili na slobodu ovi junaci ovde. 1800 njih. Da ih čitamo. Abazi Ruždi, Avdiju Ramadan, Adima i Halil, tako su branili srpske interese. A što uništavate te klupe, Jovanoviću? Predstavljate se tamo kao neki fini čovek, a vi ste u stvari jedan huligan i ništa više od toga. A narode, poslovnik im je važniji od Kosova. Poslovnik je srce Srbije. Za mene je Kosovo, a za njih je poslovnik srce Srbije. To je ono što je suština i to je suštinska razlika između nas. A inače da znate da najveću huligansko ponašanje pokazuje tobož fini Jovanović koji lupa nogama, rukama u klupe jer mu je to tata ostavio pošto je već priznao Kosovo i 2008. i 2004. i tako dalje. Pokrali ste Srbiju, opljačkali je, ojadili, uništili Srbiju. Izdali i predali Kosovo na tacni. Spasavamo šta se spasiti može. Nemoj njega da nagovaraš. Nemoj dete da nagovaraš.
Nemoj dete da nagovaraš. Ti Predraže Pantiću, sinu Dejana Pantića. Ti Nikola Nedeljkoviću. Da je njima. Da je njima. To bilo najbolje što ste mogli da uradite. Vi ste se Novakoviću zajedno sa Jovanovićem iz DSS-a i ostalima zaleteli da prebijete predsednika, je li tako? Da. I nemojte da urlate i nemojte da psujete Obradoviću, jer ste najobičnija kukavica, što svi znaju u vašem selu. U vašem selu Vranić ima tri puta više za mene glasali nego za vas. I nije vas sramota. Vas će neko da se plaši. Vas će neko da se plaši, i Miloša Jovanovića, jeli? I Novakovića. Vas trojice kriminalaca će neko da se plaši, sram vas bilo. Lopovi jedni koji ste opljačkali Srbiju, Kolubaru našu opljačkali, sve opljačkali. Jesi ti, Vojo, krenuo da me biješ? Vi da me bijete? Vas trojice da me bijete? Vi, junaci, da me bijete? A da ste ovakve kukavice, nisam ni sanjao. Pa ćete vi da bijete nekoga. Ti ćeš, Zečević, isto da biješ nekog, jeli? Svi ćete vi da bijete nekoga. Mnogo ste jaki, jeli? E, pošto smo sve saznali o očinskom obraćanju, sad možemo da vidimo i kako izgleda to u ovoj većinskoj koaliciji, šta je hrabrost, pošto smo saznali ko su kukavice i kako se kukavice ponašaju, gledamo kako se ponaša najhrabriji od svih, Dragan Marković Palma, čuveni srpski tigar. Obratite pažnju na ovaj snimak i samo možete to da zovete Moja tužna zemlja, predlog broj 3. Pod staklenim zvonom lagano bi se ugušili. Poštovane dame i gospodo, idemo da vidimo i šta su govorili poslanici. Bilo je komplikovano, dakle dva dana je to trajalo, danas treći do treći i četvrti, ali ovo je bilo iz prva dva dana. I evo, izabrala sam tri poslanika sa tri različite boje glasa i tri različite sadržaja. Vi birajte ko od njih govori vašim glasom i to je predlog broj 4. Uvaženi predsedniče Republike Aleksandre Vučiću, uvaženi predsedniče Narodne skupštine Vladimire Orliću, uvaženi narodni poslanici, potpredsednici Narodne skupštine, uvaženi direktore Petre Petroviću, uvaženi gospodine Kojiću, nema, ako tako nije odlučio, predsednik Orlić, uvaženi narodni poslanici, treba da znamo šta je ovo što se dešava danas. Ovo što se dešava u Skupštini Republike Srbije je samo uvod za 15 časova. A onda u 15 časova hoćemo da Vučiću padne glava. E, mi vam nećemo dati! Nećemo vam dati ni Srbiju, nećemo vam dati ni Vučića! Ja za kraj mogu samo da vam kažem, prošli put sam vam nudio klupu košarkaškog trenera. Sad vam je preostala samo klupa specijalnog suda za organizovani kriminal. I za kraj, ima na Zejtilniku, među čuvarima srpstva, na besmrtnoj straži srpstva i grobova nekih 6 Milivojevića. I kažu, ne dam, ne dam, kažu. I ustao je vaskrsli Vojvoda Vuk sa Čedomirom Milivojevićem i kaže, ne dam očevinu i ne dam dedovinu, moje. I grmi Archibald Rice u ovoj sali, braćo Srbi, čuvajte se sebe, ovakvih se čuvajte, koji ne mogu sobom da vladaju, a hoće zemljom da vladaju. Dole tiranin, živela slobodna Srbija, ne dam, ne dam!
prethodni govornik je upotrebio reči dole tiranin. Te reči su upotrebili zaverenici pre masakra kralja Aleksandra i kraljice Drage. Znam to odlično, pošto sam igrao jednog od zaverenika u seriji Kralj dinastije Obrenović. I te reči predstavljaju direktan poziv na masakr predsednika naše države i njegove porodice. I evo na mestu broj 5 i poslednjem za ovu nedelju jedan predlog, jedan govor u kome zaista nema ni trunke glumatanja, čista iskrenost, a sad da li vam se iskrenost dopada ili ne, ocenite predlog broj 5. Što se tiče mržnje, gospodine Vučiću, ne laskajte sebi. Da biste nekog mrzeli, morali biste da imate neku emociju prema njemu. Ja nemam ama baš nikakvu emociju prema vama. Uopšte vas ne mrzim. Naprotiv, prezirem vas.